malo pa 3000 pratioca imam bre, lele. Čara, ja imam 25 godine i gledam vas već 6-7 godine. Iduće godine dolazim motorom iz Zagreba, blizu vas, kod rodbine, pa me zanima jel smem doći da vas upoznam. Brate, Nemoj, ko... brate, da dođeš, pošalji ti koji je eliksir, pa će se dogovorim. Kogod je došao, dobrodošao, brate. To je bilo od pamti veka, od prvog dana do današnjeg dana. Imate ispred kuće kutiju, tamo bacite pare i ja izađem. Kakve veze ima? Vi više Čekaj, gledalaca na YouTube-u, koliko ako para može u da... isto vreme da upali na trovo. Ali 10 gledajte, evra zapamtite. napolje. 10 Zapamtite. evra mahnem sa Zašto je... prozora. Ja ga ovaj mahne s prozor desta. Ovaj pravi crnomik 10 sad kako evra, će da... 10 evra otvorim kapiju, 100 evra da A izađem za 500 i evra izlazimo ja i svađem. Vesna. Ej, mi 20 evra se naplaćuje. A čekaj, Charlie Dumbo i Rex. A, to je za Jadarku izlazimo svi i Dragan dolazi iz sela. Pa, brate, ima paketi razni, neka izaberu. Za novu godinu i za rođendane duplo skuplje sad. Ajde da vam razložim samo YouTube trovo. E, i za zadušnice isto, zato što tace ruča i sve.